Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u 12. epizodu Minecraft preživljavanja. Evo ja sam oko njivi nešto radio. Skupio sam ovo, sad ćemo mi vidjeti koliko hljeba možemo napraviti. Ja kopam, vas mi moje korpiće nešto radim. Udališ i eto šta on radi. Pa moram. Ovi krampova treba uvijek imati dosta. Šta da ja sad radim? Pravi. Posadili smo tu lubence. Šta bi? Ode onaj. Evo vratili smo se. Joj, evo tu i tu. Šta bi ja sad mogu bi otići malo drveta. Evo mi ovdje imamo metala. Dosta. Tu. Sad ćemo mi ovo pretvoriti. Tako. Napravit ćemo 2 sjekerice, pošto sjekerice će i trebati. Evo Diamondi. Diamondi? Jes, Boga. Tu. Hoć pokupi dok ti. Neću pokupi. Ajde tamo. Asmire, vidiš na metal ispred tebe. Ja. Gdje ga uzmi? Sad. Imam li išta krompira? Nije. Ništa, eto, da, ostavi ga neđe. Ima liko uglja. Bakre, ajde ostaje, da ti. Koliko je bilo Diamonda? 3, mislim. Čekaj, moram napraviti metalni kramp. Odo i ja malo da kopam. Drvo ispeći. Gdje je drveta, bore? Drvo treba ispeći. I ufataj ribe, Asmire. To bi valjalo. Oj, koliko je ovdje ovo drvo, majko. Neću njeg rušiti. Šta je on u njivi? Šta bi ja mogu? Ja bi mogu onu štalu. Ne štalu ko štalu, mogu sam onu nešto. A vidit ću i ja, ne znam, Boga. Šta vi mislite? Treba mi uglja, nije ništa. Pa možemo šta? A ne mogu. I napraviti veliki onu ogradu okolo i tu držaš sve životinje. Mogu smo i o to noš, ono ko... Nema uglja, ima je posao. Treba će uglja, evo sad trebamo ispet zlata, imamo dosta. Ja nemam ništa je tu. Zlatnu jabuku imamo, Asmire, ti ako hoćeš možeš doći kopat ugalj, eto. Te zahmeti. Joj, kopam malo onda ovo. tu Asmire mi radi, tu mi radi. Diamondi s vama. Nek smo mi Diamonde naš. Ma ja. Našli smo 3 u kojoj epizodi, ono. Ma ne znam, 11. A ja mislim, opet su 3. Jesu. Jesu. Dobre to. Ono je dobro, ono je predobro. Dobro je tu. Dobro, aj ne mora se derati, ono ma nešto. Pa ne čuju ljudi. Da, Asmir. I onako u svakoj epizodi sasvim najtiše priča i najtiše se čuje. Pa ti... On se boram čuje, ti se ne čuje. Pa sam ovako... Ko se ne čuje? Ti! Čuje. Et vidiš. Hajde nek svoji. Ja ću još ugljen kopat. Da, izađite da legnemo spovat. Evo, ja tek krenu. Ako ja moram. Malo. Odi ma, da se pofajtamo, ma. Evo ja sa zombijem u kući. Jeste rekli da ima na površini lova? Ima tamo neđe, ima. Možemo napraviti eto ono. Na chat table. Ender portal još nećemo. Tu... Doćemo malo te ne... 15. Oko ovog drveta ću ja napraviti ovaj. Evo ja se vraćam, sad ćemo sve.
Ja ću. Ide hrani. Napravit ću onu veliku, znaš, što više da... Treba na šećerne trske. I sve životinje ćemo ovdje uvoti. Najbolje je. Jedan tur. Ja, a veliki. Ajde, da legne. Čekaj, Samo dođimo je. evo, zobiti. A ja ću ovo ujutru. Ja jedem ovo truo mi. Trugu? Ma što sine, trugu? Nećeš li ti? Ja sam 15. level. Sad misli da će me to otrovati. Potrebno na Minecraft. Oho, ne mogu niđe gledati. Sve ste zauzeli. Sad bi ja mogu ovu... Gdje si ti pokre? Ona još kofu vodi. Hoću, evo 3 diamonda. Evo ti vam preko brda ovog. Eto izađi ispred kuće i pravo do te kofe tamo preko brda vidit ćeš. Dobro, znam preko brda koji. Gdje je njiva. Je. Što spacu, ja moram prvo stvari ostavljati. Ma hajde idi Bogana kopa, moraš. Sam ti nama radi. I ovo drvo u sredini nećemo ni rušiti. Fino izgleda ono. Već potrošio štek. Ko? Ma ja. Ogradi. Ko je da baci ovdje pred vrata kofu? Pa ja. Vodi. Asmire, ti cijeći drveta onog, običnog onog, znaš? Ma znam. Nije onog gdje budu vukove, već onog običnog. A znam. Onu. Ja. Ono, znaš? Smeći. A ja. Dođe, evo, vratili smo se. Evo, ja sam ovu ured završio. Treba ćemo na sredini napraviti ono ko nešto, znaš ono, ne znam kako da vam objasnim. Aj vi, daj, smijete vi pričat, smijete, Boga mi. Nisam vam. kopam. Ja, evo, uzeo pšenice da mogu dovesti koje neke životinje. O, jest ovo, veliko je. Aj, ti kralja, dragi. Ja, Eto tu treba kapiju staviti, sad ću. ja se uglja nađem. Aj, treba ću uglja. Ma vi sad sam kopate me čini. Pa ja tražim. Sad ću ja donijeti evo pšenice kud ove, ne, što će nam trebati za ove knjige. Kako se zove? Krave. Krave? Nije krave. Malo šećerno trska. Da, evo i krave ovdje. Dobro. Ode malo jedno drvo rokne, to je to. Evo, sam mi treba malo da... Kravce, kravce. Koliko ima? 2. Evo, tamo. Imam 2 pšenice, evo. Tamo da i možeš. Tako. Bio su brze. Na sad. Brže od tebe sigurno. Nisu. Jesu sad, zato što imam budkicu. Evo ja ću ovdje postaviti. Sad ću ovdje ovako mogu bi. Ovako. Tu. Trađem jedna zemlja. Se mogu popiti. Ajoj, ovako. Aj. Eto ja idem da legnemo. Eto. Toliko da je ubio ovo svetuna. Joj, jest ružno, da, lič. Uzavi. Kad kopaš, pa se ovako odgao, lupaš gore. Govu. Ja. Pa
Pa to treba skinuti. Zatvori. Pa skinit i napraviti oni stepec. Eto Ako gdje je staviti kraj začas svjetova. i izađeš. Gdje života? Jesam im Oj, napravio. srce. Hoćemo leći. Stane evo da ja osvijetlim. Ću letit. Osim da mi nećemo moći leći da ih zombija bake. Pa da pobijte. Uletio sam u sa šta No. Eto. Jo, dobio metal. Ispečen od zombija. Asmire, da me udari jednom da umrim. Što? Eto, moraš. Evo ja ću. Sačkaj. Hajde Pusti udari. ja ću. Ja ću. Što? Ma što ćete? Udari. Ne, nemoj ga udariti. Je zgodan. Eto ti hljeba. Ništa, budkico. Evo to ti hljeba. Evo, uzeo sam. A dva srceta, debola. De datni mu hljeb. Dou sam. Šta jediš govna, bakre? Koliko imaš levila? 3. Pa šta jediš govna? A morao sam sad. Koliko hljeb imamo, neko popiti. onaj, Pa koliko neku- imamo dijamanata? Još 3 napravio krank. I plus 2 ćemo u idućoj epizodi napraviti. Nago ja leti. Evo Asmir. De sklonite, de prvi ne Kasmir legne. Lezi. Pošto on uvijek zakasni, a ja ode ubijat. Evo sad može. Ne može, Ma ima može, skeleton. balantori. Skeleton, evo na vama bio. Oj, otkad ja nisam vidio svoje vukove. Nisam nije ovdje sad pozvat. Čestitat. Srce ospora. Skeleton, hajde, dođe. Ja moram neke stvari ostati ovdje. A ti hoćeš put. Gdje smo mi? Kad ćemo ono pravi XP farm? Ja rekao smo da ćemo praviti. Stane. Oj, brzo će lubence rađat. Ja moram pojesti ovo jedno. Hajde pojesti ovo. Četvrti valah, ubio skeletona i onog kripera. Može. Nadam ja krave resport. Pšenica i Ovdje moraš polako isto Aj, ima li ko pšenci, pa da i ja najti. dovodiš. Ja. Ne, ja evo hoću resport dvije. Ja ću, ovdje smo mogli onu, Imamo dvije krave, ali hoćemo napraviti kućicu za čaranje. ko ćemo? Pa ja. To je bolje. Može. Ode on da malo ma 13 minuta je. Evo spod tebe. Hajde Bogan, dolazite vam da završimo. Mi ćemo ljudi malo drveta nasjeći između epizoda. A možda i nećemo, pošto pola će i vi kada smo uzeli skratiti. Pa ćemo tako. To je bilo to što se tiče ove epizode. Ako vam se svidjela, ostavite like, a mi se vidimo u nekoj sljedećoj. Ćao.